Ćao svima i dobrodošli u moj novi video. Ovo je video jedan u potpunosti po vašoj želji i po vašem ukusu i sniman apropo onoga što ste zaista vi tražili. Naime, kao što znate, u prethodnom periodu sam učestvovala u jednoj emisiji koja se emituje i dalje na RTV Pinku. U pitanju je emisija pod nazivom Izvedi me. Ja sam zaista sasvim slučajno upala u celu tu priču, bilo je super, nije bitno, pričat ćemo podrobnije malo više o tome u toku ovog videa, naravno, zato ga i snimam. I zaista nisam očekivala. Ja sam vam naravno rekla da učestvujem, da gledate ako želite, da pratite, prosto ako želite da me vidite u nekom drugom svetlu, ukoliko želite pogledati neki zanimljiv show, preporučila bih vam to čak i da ja nisam učestvovala, zato što meni je zanimljivo i dan danas to da gledam zaista. Inače, emituje se ponedeljkom u 21 čas. Tako je. Repriza mislim da je utorak u nekim popodnevnim časovima, ali to zaista nisam sigurna. Ukoliko budem pronašla na netu, stavit ću vam negde ovde ili napisati dole u opisu. Sada, što se tiče toga, zaista se digla velika fama. Ja nisam ostala predugo u emisiji, mislim da sam bila prvih 6 epizoda i nakon tih 6 epizoda sam izabrana. Što se tiče samo koncepta emisije, ukoliko je neko ušao ovaj klip i nema pojma o čemu se radi, radi se o tome da se nalazi 30, ako se ne varam, 30 devojaka u studiju. U svakoj emisiji dolaze 3 momka. Svaki momak ima 3 runde, odnosno 3 šanse da fascinira devojke. Sada, svaka devojka ispred sebe ima taster, u pitanju je crveni taster, koji pritisne samo ukoliko ne želi ništa sa momkom. Znači, ukoliko želi sa momkom, ne postoje 2 tastera, postoji samo jedan, kao što rekao. Ukoliko želi sa momkom nešto, onda prosto ne priteže taster uopšte. Prva runda, prva šansa da se dečko dopadne devojkama jeste isključivo nastup, ulazak na scenu nakon što ga Andrija, inače Andrija Milošević je voditelj, nakon što ga Andrija prozove, znači to je taj ulazak, način na koji se pozdravio sa nama, način na koji se predstavio i prosto sam njegov fizički izgled. Kada on kaže ćao devojke, ja sam taj i taj, dolazim odatle, mi imamo pravo da glasamo i u tom trenutku se isključi jedan, to jest određeni broj devojaka, znači klikne taster, prosto to su najčešće devojke kojima se taj dečko nije fizički dopao. Sledeća runda jeste runda u kojoj se prikazuje video zapis, dečko je snimio klip u saradnji naravno sa ekipom TV Pinka i prosto u tom klipu je pokazao malo svoju porodicu, mesto gde živi, svoje hobije, posao, fakultet, školu, potpuno je nebitno. Neki su, na primjer, bili treneri pa su pokazivali u teretani šta rade, vežbe i tako nešto. Onda isto tako u tim klipovima često učestvuju njihovi prijatelji koji će naravno da kažu nešto malo podrobnije o njima, bla bla truć, nije ni bitno, da ih ogovaraju ili da kažu nešto lepo, kako ko. U svakom slučaju jedan zanimljiv klip i u tom klipu, ukoliko vam se dečko prvobitno dobao fizički, vi možete da ostanete ili da pritisnete crveni taster ukoliko je on u tom klipu rekao prosto nešto što se vama ne dopada ili ukoliko se bavi nečime što prosto nije deo vašeg interesovanja i prosto vam to nešto ne odgovara. Naprimjer, dečko u klipu rekao ja sam ljubomoran, vama se to ne dopada i vi se isključite. To je to. Treća šansa da vas dečko fascinira jeste neki njegov talent. Znači, dečko koji je bio trener u teretani, on je pokazivao razne neke vratolomije, pevači su otpevali nešto, bilo je nekih momaka koji su se profesionalno bavili konobarisanjem, pa su eto malo i to nešto pokazali, bilo je kuvara koji su pokušali da skuvaju, odnosno da lepo nešto prezentuju, aranžiraju, da to lepo izgleda, tako da eto, to je bila treća runda i dok momak izvodi taj svoj neki talent, traje glasanje. Nakon što se završi taj njegov talent, glasanje prestaje. Devojke koje su ostale uključene, znači koje nisu pritisle u toku te 3 runde taster, između tih devojaka momak bira devojku koju će izvesti na date van emisije. Uglavnom, malo ga ja odužih, ali prosto moram da objasnim sam koncept emisije i kako to sve izgleda za one koji prosto nisu pratili. Sada, kao što rekao na početku, ja sam učestvovala u toj emisiji i zaista nisam imala pojma, nisam imala, verujte mi, predstavu da će se tolika fama dići oko toga, da će to probuditi kod vas toliko interesovanje da se vi zainteresujete i da zaista želite da čujete nešto malo više o mom iskustvu, samoj produkciji, kako to sve zajedno izgledalo, o konceptu, da li je to sve stvarno tako kako izgleda i naravno najviše vas je zanimao dečkom s kojim sam izašla, šta je tu tačno bilo, tako da sam ja u to ime pre tačno 2 nedelje postavila fotografiju na Instagram gde sam vas pitala, dakle, da mi postavljate pitanja, s obzirom da vidim da je zainteresovanost velika, šta se dešava sa osvetljenjem, da li će se osvetljenje vratiti, nadajmo se da hoće.
Se vratilo osvjetljenje? Mislim da jeste. U svakom slučaju, s obzirom na to da je interesovanje bilo veliko, zamolila sam vas da mi postavite pitanja koje vas najviše zanimaju, da ja lepo snimim video i da lepo odgonetnemo misteriju vezano za učestvovanje i emisiju i moje iskustvo. Tako da, eto, imamo dosta pitanja. Određena pitanja se ponavljaju, te na njih naravno neću odgovoriti, pošto ćete svakako dobiti odgovor ukoliko je neko prije vas postavio ista pitanje. Pa bih krenula. Dakle, prvo pitanje dolazi od Une Ristović koja me pitala zašto sam i kako sam se odlučila da se prijavim u emisiju. Ono što mnogi misle jeste da tu dolaze isključivo devojke i momci koji žele vezu i koji prosto traže jaču ili lepšu polovinu, zavisi o kom se polu radi naravno. Ja moram zaista da kažem da to nije uvek tako, većina nas zaista ide tamo da bi se zabavilo i naravno da bi zaradilo neki dinar zato što je to sve naravno honorarni posao i naravno sve je to plaćeno jednom određenom sumom, tako da mislim da je to prosto idealan način da se upoznaju novi ljudi. Ja sam zaista sa dosta devojaka i sa par momaka ostala u kontaktu, zaradila sam neki dinar, upoznala sam, naravno otvorila su mi se vrata, upoznala sam neke nove kontakte sam naravno dobila i tako dalje, tako da zaista mislim da učestvovanjem u tako nekoj vrsti emisije zaista mnogo toga dobijate, a rekla bih zaista ništa ne gubite, tako da eto, mislim da je to zaista, mislim u svakom slučaju hoću da kažem ukratko totalno pozitivno iskustvo i nemam zaista ništa loše da kažem. Kako sam se ja odlučila? Ja se zapravo nisam odlučila samoinicijativno, već je ekipa sa RTV Pinka nekako došla do mog broja telefona, kontaktirala me, objasnili su mi o kakvom se projektu radi i da li bih prosto želela po toj i toj ceni da učestvujem u istom. Ja sam bila oduševljena naravno, ja ću da učestvujem u bilo kom projektu dokle god naravno nema nikakvih skandaloznih scena, niti bilo čega drugog, zaista u tom svetlu me nikada nećete vidjeti, jer je to prosto nešto što ja ne podržavam, tako da sve što je okej, adekvatno i prosto okej, tu ćete me sigurno vidjeti, učestvovat ću, tako da eto, to je to. Zatim Kovačević D3 kaže kako ti se svidao partner i da li ste u komunikaciji. Drugo pitanje, koja ti se kandidatkinja najviše dopala. Kako ti se svidao partner i da li ste u komunikaciji? Zaista je bilo puno pitanja na temu dečka koji me izabrao, inače zove se Jovica dečko. Puno pitanja, svi su onako varijacija na temu, ali tu je otprilike suština ista. Što se tiče mog partnera, on je zaista super dečko, meni je on bio fenomenalan i ja sam zaista želela i nekako moj cilj u toj emisiji je bio da kada me dečko koji me bude izveo, to jest kada me dečko bude izveo, da to zaista bude dečko koji će se meni na neki način dopasti sad kao drug, prijatelj, muškarac, potpuno nebitno, prosto da bude neki super lik i da ja prosto budem zadovoljna, da me ne izvede neko sa kim ja prosto neću biti zadovoljna. Mislim, jako su bile male šanse da se tako nešto desi, ali prosto eto, to je bio neki moj lični cilj. On je super lik, super dečko, nismo u komunikaciji, tako da eto, prosto tako se desilo, život nas je razvojio, ništa specijalno, nismo mi ni u kakvim lošim odnosima, da mi se danas sutra javi da mu nešto je potrebno i tako dalje, bila bih tu, nije nikakav problem, prosto završili smo sasvim okej odnosu, ali eto, nismo u, da kažeš, svakodnevnoj komunikaciji. A koja mi se kandidatkinja najviše svidala, jako mi je teško da razdvajam, zato što ima previše predobrih devojaka. Ja sam zaista prezadovoljna kolektivom i zaista rijetko kad će se desiti da se u jednoj prostoriji nađe 30 devojaka, da od tih 30 devojaka zaista sve budu super i zaista nisam upoznala nijednu devojku koja je bila na bilo koji način loša ili dve devojke bilo koje, znači da nisam ja u tom slučaju, dve devojke koje se međusobno nisu sporazumele, zaista smo se sve nekako družile i dan danas taj kolektiv postoji, napravili su i grupni chat na Fejsu kome ja zaista ne prisustvujem redovno zato što nemam vremena i jako mi je žao zbog toga. Znam da su organizovali zajednički izlazak u kafanu, ja sam tada bila bolesna pa nisam mogla da idem, ali zaista hoću da kažem, devojke su super i stvarno evo ovim putem verujem da većina njih gleda. Veliki pozdrav za vas, za svaku pojedinačno. Dve devojke koje zaista moram da izdvojim su moja cimarka Nevena Nancy, znate, ona sada skoro ispala, i jedna devojka koja je još uvek u takmičenju, to je Jelena Anušić. Nas tri smo se nekako baš zgotivile i posle njih dve mi nekako odmah dolazi i Tijana Marković, također tu Ana Parčetić koju sam, ajde da kažemo, nekako na neki način znala od ranije, zatim Sanja Radić koja je zaista fenomenalna devojka. Ne bih dalje i dalje da izdvojam zato što ima previše predobrih devojaka, tako da eto, to su neke koje bih onako na prvu loptu izdvojila.
Zatim Tijana Stanković pita da li si imala nekih problema tokom učešća. Ja zaista mogu da kažem da nikakvih problema nisam imala. Ovo nije nikakav, naravno, sponzorisan video, niti bilo šta. Ja više nisam pod ugovorom sa Pinkom, niti bilo šta, tako da zaista imam pravo da pričam apsolutno šta god hoću i verujte mi da sam imala nekih neprijatnosti ili bilo kakvih loših scena, ja bih to svakako rekla. Zaista je sve bilo korektno do maksimuma, od devojaka do produkcije, do Andreja Miloševića koji je zaista bio fenomenalan i prosto nemam šta loše da kažem. Zatim Sejla kaže da li planiraš još da se vidiš sa partnerom, samim tim što sam rekla da nismo u nekoj aktivnoj komunikaciji, jasno ti je da nemam tu nameru svakako. Naravno da me sutra pozove da odemo na kafu ili tako nešto svakako bih, ali eto za sada ne. Jeki Cana, tako piše, kaže kakav je osjećaj bio kada si prvi put otišla na snimanje. Pa s obzirom da smo mi u velikom broju slučajeva snimali više epizoda za redom u toku dana, nije bio taj neki moment, zaista ja sam se i ranije pojavljivala na TV-u, nije ovo bilo meni zvanično prvo pojavljivanje, a i ukoliko sedite ispred kamere, zaista vama nekako ja nemam preveliki osjećaj razlike u tome da li sedim ispred ove kamere ili kada su prave kamere koji koriste profesionalni kamermani u studiju u pitanju, prosto meni je to nekako ista stvar, doduše lakše je kada vas snima neko drugi, naravno i snima vas, hvata vas više uglova i to je prosto lepše i lakše, lepše je za oko, a lakše je za vas, naravno možete se fokusirate na neke druge stvari, dok ja kad snimam sama sebe moram da budem fokusirana i na to da li sam u fokusu, da li je osvetljenje dobro, da li i dalje snima, da se nije baterija ispraznila i naravno na kraju svega toga i šta ja to pričam, da li je to povezano. Tako da je to prosto nije bio nikakav specijalan osjećaj u smislu da sam se osjećala čudno ili bilo kako, bilo je zaista super. K. Popović pita da li se dogodilo nešto između tebe i tvog partnera, nije zaista, kao što si videla me na sastanku, bilo je sve super, krajnje korektna, ali ništa nije se specijalno desilo. Zatim Maja Radešinović pita koliko plaćaju. Sada što se toga tiče, ja zaista imam puno dozvolu da pričam o tome, ali zaista mislim da nije korektno, tako da ukoliko budeš želela da se prijaviš, možeš. Kontaktiraj TV Pink, sigurno da postoji negdje na internetu njihov broj telefona, možeš da ih kontaktiraš pa će ti oni reći i cenu. Zatim jedno zanimljivo pitanje, da li ti je Andrija Milošević privlačan kao muškarac? Pa on je mnogo stariji od mene i meni je zaista uopšte teško da ga gledam na takav način, da sam starija, da sam eto neka žena da kažemo, verovatno da bi, zato što zaista on nije ružan čovjek, ali ovako u mojim godinama sada, s ove tačke gledišta, jako mi je teško da odgovorim na to pitanje. Zatim Anica pita kakvo je stanje iza kamera i da li je napeto. Napeto je jedino u smislu što snimanje zaista traje po ceo dan i mi kada smo snimali 2 epizode u danu, to je zaista trajalo od nekih ranih jutarnjih časova do bukvalno 2-3 u noć, tako da je to u tom smislu napete smo jer moramo da stojimo sereme u štiklama i zaista noge bole, nervozne smo što se toga tiče, ali zaista onako što se toga tiče, odnosno što se drugih stvari tiče, zaista ne postoji nikakva vrsta napetosti, znači jedina stvar koja nas je tištila sve kolektivno jeste taj bol u nogama, sve smo se oporavljali nakon snimanja danima, mesecima, godinama, tako da eto, to je jedina stvar. Zatim, Malena kaže da li je emisija samo fora ili se zaista među nekoga rodila ljubav. Emisija kao emisija sama po sebi jeste fora, u pitanju je jedan show u kom je poenta da se ljudi naravno kraj malih ekrana zabave pre svega, ali naravno da je vrlo moguće da se neko zaljubi umeđu vremenu. Kao što rekoh, ja sam ispala u 6. epizodi, nisam baš dugo bila u emisiji, zbog čega mi je s vama jako žao, tako da eto ne znam, kasnije devojke koje su izlazile sa partnerima, vrlo je moguće da se između nekoga i rodila ljubav, to nije svakako zabranjeno, to je prosto eto neki plus na šlag na tortu, da tako kažemo. I kakav je Andrija Milošević uživo, kao što sam rekla i u vlogu koji sam snimala kada smo išli u Šimanovci i tako dalje, Andrija je zaista fenomenalan i onakav kako ga vidite kada su kamere uključene, identičan je takav i kada se kamere ugase, tako da to je zaista super stvar. Zatim Selma kaže, sve mi se čini kao da je namešteno, zašto je baš zadnja cura u prošloj emisiji izabrala onog lika koji može da joj bude džed, ma hajde molim vas. Ja nisam gledala posljednju emisiju, tako da zaista ne znam o kome i o čemu se radi, ali ono što mogu da ti garantujem svakako jeste da zaista ništa nije namešteno i zaista niko vama iz produkcije ne govori u ovom trenutku ne smiješ da pritisneš taster, u ovom trenutku moraš da ga pritisneš zaista. Devojka kada joj se ne dopada dečko ima puno pravo da u svakom trenutku pritisne taster, tako da zaista ne mislim da je bilo šta u bilo kom trenutku bilo lažirano sa te strane.
Zatim Klaudija pita da li je neki par ostao zajedno posle emisije. Ja lično ne znam ni za jedan par, ali verujem da je to itekako moglo da se desi, zato što, kao što rekoh, svrha emisije jeste upoznavanje, a šta ćete vi posle dalje da radite, to je tvoja stvar, apsolutno. Zatim Nikolina Bamić pita da li vi stvarno niste videle pre snimanja kandidate. To je pitanje koje se često provlačilo ispod mojih videa i zaista to je nešto što vas je sve zanimalo i da, to je stvarno istina, zato što mi u toku snimanja mi smo odsedale u jednom hotelu, dok su muškarci odsedali u potpuno drugom hotelu, znači koji uopšte nije imao veze sa našim, tako da zaista to je istina. Onog trenutka kada se onaj lift otvori, mi stvarno tada prvi put vidimo kandidata, tako da to mi se sviđa što nije bilo namešteno, zato što zaista nismo mogle, to jest nismo mi profesionalne glumice i zaista teško bi bilo da mi lažiramo to iznenađenje i sad taj prvi utisak, tako da zaista mi se sviđa što to zaista nije bilo namešteno. Zatim Sofia the Queen pita kada si upoznala devojke, da li su znale da snimaš za YouTube? Ovo je također bilo jedno od češće postavljenih pitanja i zaista moram da kažem, bilo je dosta devojaka, možda čak i 90% devojaka je znalo da snimam za YouTube, s tim što nisu bile sve toliko otvorene da priđu i da to kažu, nego nekako upoznale smo se onako skroz opušteno i onda kasnije kroz druženje su one kao rekle, pa kao ja tebi ipak znam od ranije, kao bilo mi je glupo da ne pomisliš da sam neki ludi fan ili nešto, tako da zaista dosta devojaka me znala od ranije i to mi je onako drago, zato što kada te neko zna od ranije, onda vam je nekako lakše da se sporazumete i to je nekako osobi je lakše i da se opusti, zato što mnogi ljudi, kao što i sami znate, koji me znaju preko YouTube, imaju utisak da me poznaju lično, tako da to mi je svakako meni bila olakšavajuća okolnost. Zatim, Srećković pita da li ti na neki način bilo malo krivo kada si ispala. Apsolutno mi je bilo krivo, prosto, kažem opet, dečko je bio super i dečko je bio ono čemu sam se nadala i što sam zamišljala, ali prosto bilo mi je žao što nisam duže ostala, zaista, eto, bila sam poprilično kratko. Miju Mau pita da li bi ušla u neki reality i da li bi voljela da radiš na televiziji. S obzirom da u našoj zemlji Srbiji ne postoji nikakav normalan reality, nego su to sve neki parovi, farme i tako nešto što ja zaista ne mogu ni da vidim na TV, ovo kamoli da zamislim sebe unutar tako nečega, zaista to je za mene potpuno ludilo i prosto nešto što ne priliči uopšte ljudskom rodu da se u tako nekim izdanjima prikazuju, ne nikada, ni za koji novac, bukvalno. A da li bih voljela da radim na televiziji? Da, voljela bih, verovatno kao voditelj. Zatim Alex718 pita da li ćeš snimiti neki video s dečkom koji te izabrao. Vrlo rado, ali kao što rekoh, nismo u nekom svakodnevnom kontaktu, to jest nismo uopšte u kontaktu, tako da eto, kada bi bilo prilike, vrlo rado, zašto da ne, verujem da biste to voljeli da vidite, ali prosto nije situacija. Zatim Pekina pita kako mogu da dođu devojke koje već imaju dečka i jesi li ti imala dečka dok si bila u emisiji? Ja nisam imala dečka dok sam bila u emisiji, ja sam se sa svojom momkom smuvala nakon snimanja emisije. Mislim da se nije dešavalo da devojke koje su dolazile imaju dečka, ali svakako to nije zabranjeno, zato što, opet kažem, cilj emisije jeste upoznavanje, pa vi posle ako hoćete budete zajedno, budite, ako nećete ne morate i to je prosto to, tako da svakako nije zabranjeno ukoliko si planirala da se prijaviš a imaš dečka, eto, to je to. I posljednje pitanje koje imamo za danas dolazi od Al Andrea, tako se zove Instagram account. Pitanje je kakav je utisak ostavio nakon izlaska dečko koji ti izabrao i da li se tvoj utisak o njemu promenio nakon izlaska u odnosu na emisiju. Ovo je jedno vrlo interesantno zapravo pitanje. Dečko je na samom snimanju i na dejtu bio potpuno drugačiji, bukvalno kao da ste upoznali dve različite osobe. Mislim da ste vi to na TV u stvari mogli da vidite ukoliko pogledate. Inače, ja ću vam dole linkovati emisiju, svih 6 prvih emisija u kojima sam ja učestvovala i 7. emisiju u kojoj se, to jest 8. emisiju, pošto je 7. bila onaj novogodišnji specijal da su bile neke kao slavne ličnosti kako god, tako da ću vam linkovati prvih 6 u kojima sam učestvovala ukoliko niste gledali i linkovat ću vam 8. emisiju u kojoj se emitovao moj dejt, tako da možete da pogledate. Dečko je bio potpuno drugačiji na samom snimanju kada me izabrao i na dejtu, ali prosto nije mi smetala ni jedna ni druga njegova strana. Uistinu bio je opušteniji kada je snimanje bilo u pitanju i kada me izabrao, dok je nekako na dejt došao malo nervozan, malo je bio onako sav izgubljen, ali prosto razumem ga, bio je nekako, bili smo 1 na 1, reflektori svuda oko nas, kamere i prosto osoba koja nije navikla na to, koja ne snima svaki dan kao što ja snimam, jasno mi je da će se izgubiti i jasno mi je da joj svakako neće biti najprijatnije, tako da eto, što se toga tiču, nisu se promenile moji mišljenje i utisci.
Moje mišljenje u stvari se nije promenilo i moji utisci, samo opet kažem, bio je malo drugačije, ali kontam da je to zbog razloga koji sam malo pre navela. I to je bilo posljednje pitanje za danas. Ja se zaista nadam da sam odgovorila na sva vaša pitanja. Svakako znam da su ovo bila neka od najčešće postavljenih i ispod mojih raznih nekih videa. Nadam se da sam vam sada ispunila želju jer ste zaista svi htjeli da čujete priču apropo ove emisije. I to je to u svom slučaju. Opet kažem, pogledajte deskripciju ukoliko vas zanima kako to sve zajedno izgledalo, ako niste gledali TV-u, a ja vas svakako ljubim, vidimo se vrlo uskoro u novom videu.